Ne ubijajte komarce, ne ubijajte bube po stanu, nemojte da ubijate insekte, to su isto živa bića. Ja sam bio prvi u fobiji, imao sam šokove da mi je palo u tanjir sa plafona skoro stonoga, da sam bukvalno to kad sam proživeo, evo sad mogu da pričam ovo. Znači, nemojte da ubijate ništa, naravno ljude. Vidjet ćete sve ubice, pogledajte malo po YouTube-u, vidjet ćete pričamo o ovima koji ubijaju ljude. Vidjet ćete im šupljinu u očima. Pogledajte umetnike, a onda pogledajte njih i vidjet ćete im šupljinu u očima. Zato što sa svakim ubistvom, i to što je komarac je ubistvo, jer ste prekinuli nečiji život bez potrebe, i mravu, i pavuku, ptici, pčeli, šta god. I čučite što više, između ostalog. Zbog stolice ne ubijajte ništa, jer ubijate deo sebe. Svakim ubistvom, kada iz besa tako reagujete, krnjite iz straha, bespotrebnog paranoje, krnjite deo po deo sebe i na kraju ostaje šupljina.